Privrednici iz oblasti energetike, maloprodaje i nekretnina zainteresovani su za ulaganje u Pirotsku slobodnu zonu. Oni su minulog vikenda najpre obišli Staru planinu, a potom prisustvovali prezentaciju o poslovanju slobodne zone Pirot. Radi se o grupi stvarno eminentnih privrednika iz svih sfera poslovanja, iz energetskog sektora, iz maloprodaje, trgovinskih lanaca, iz real estate-a, prodaje nekretnine. Mi smo uspeli da prezentujemo šta Slobodna zona Pirot može njima da ponudi, šta smo do sada uradili za ovih skoro 30 godina, 24 u stvari, razvoja Slobodne zone Pirot, i mogu da kažem da imam utisak da su otišli sa puno impresije oko toga. Nadam se da ćemo uspjeti i s njima da se dogovorimo. Normalno sada idu mailovi, mi ćemo sad o njima poslati sve u pisanom obliku, da će neko od njih biti zainteresovan da uloži nešto na području Slobodne zone Pirot. Slobodna zona Pirot proširila je poslovanje i na opštine Babušnica i Dimitrovgrad, a očekuje se i potpisivanje ugovora sa opštinom Knjaževac za proširenje Slobodne zone Pirot i u ovoj opštini. Pa evo ovih dana počinje pogon u Dimitrovgradu u granicama Slobodne zone da radi. To je pogon za reciklažu guma. Veoma sam zadovoljan za toga. To je, čini mi se, jedini proizvodni malo veći kapacitet u Dimitrovgradu. U Babušnici smo stavili u režim fabriku unutrašnjih guma, što je dosta važno za kontinuitet, i fabriku D Company. U toku je i razgovor i završetak posla sa Liscom da oni proizvode. I sledeći naš korak za ovu godinu, mislim, dozvola Knjaževac. Mi imamo sa gradonačelnikom Knjaževca jako dobre odnose, on je veoma zainteresovan da mi proširimo režim slobodne zone i na Knjaževac, na industrijski deo Knjaževca, koji upravo razvija jednu veliku halu koja će biti za brownfield investicije, i to inostrane. Tako da će i oni na neki način dobiti režim slobodne zone. Tako da imamo planove za budućnost i mislim da je to i najvažnije za jednu kompaniju. Pirotska zona sarađuje sa lokalnom samoupravom i državom, a vredna donacija je stigla iz Ministarstva građevinarstva. Reč je o unapređenju servisa korisnika, odnosno razvoju intermodalnosti, čime je zona dobila automatske rampe za brzo očitavanje tablica vozila, čime se u sistem veoma brzo očitava ulaz i izlaz sa carinskih terminala.